I čao svima ljudi, dobrodošli u novi klip i u prvi test polovnih motora na ovom kanalu. Dosta vas je tražilo da snimim recenziju Pede, tako da ide recenzija. Prvo vidimo da li će iz prve da upali. U pitanju je Peda Pro XT 125 kubika. Snaga motora je nekih 10 konjskih snaga. Motor je vazdušno hlađen, 4T, znači četvorotaktni, jedan cilindar. Način startovanja je električni i kick, znači ima kurbu. Zapremina rezervoara 11 litara, ne znam, potrošnja je neki prosjek za 125-ice četvorotakne, nekih 3,5 litre. Nosivost ovog motora je 150 kg. U suštini motor se lagano vozi, iako ima 143 kg, pozicija sedenja je, tako reći, agresivna, sportska dosta, nagnuti ste napred previše i previše ste oslonjeni na ruke. Kod moje Honde nije baš tako, malo je blaža pozicija sedenja, prirodnija, ali ok, motor je povozan dosta, što je jako bitno za početnike, pošto se uglavnom početnici opredeljuju za kupovinu ovog motora. Ja ga neću danas nešto voziti brzo i obarati u krivinama, jer ne verujem baš nešto njegovim fabričkim gumama. Inače gume su zadnja 140, 70, 17, ako se ne verujem, a prednja je 110, 70, 17. Ono što mi se ne sviđa je njegovo vazdušno hlađenje, koje je za ovo vreme strašno, znači temperatura ide i do 40 stepeni, preko 40 stepeni i motor ne može toliko dobro da se ohladi, jednostavno lako može da se pregreje, nije za daleke vožnje neke, jer motor sa vodenim hlađenjem je dosta bolji. Također mi se ne sviđa to što ima kurbu, mislim, ne znam, kvari nekako izgled, ne vozite vi, ne znam, mapenca, pa koliko god da je to dobra stvar, jednostavno mi se ne sviđa, jer vi ga vozite pravi sportski motor, a ne, ali ajde ono. Kontrolna tabla je jako lepa, pregledna je i sviđa mi se noću, znači jako lepo osvetljena, tako da ubacit ću neke kadrove iz noćne vožnje, čisto da vidite kako sija kontrolna tabla. A o snazi motora, kao što sam rekao, motor razvija nekih 10-11 konjskih snaga, što je sasvim dovoljno za osobu koja želi da kupi ovaj motor, jer ga uglavnom kupuju početnici, a ljudima primamljivo deluje cena i zato se odlučuju da kupe jednostavno ovaj motor. Pa ja ajde, ocenit ćemo malo kasnije. Motor kao motor ima svojih nedostataka. Sam vlasnik motora kaže da je motor stigao sa oštećenjima na sebi, par ogrebotina i tako, to jednostavno u transportu se desi. Neki veći problem, evo, posle 1000 km je luft u točkovima, jednostavno i u kormanu i u volanu. Kad smo vozili motor kod majstora, znači u servis, na redovan servis, jer imamo to sve objasnio, on kaže, gleda u mene pa kaže, pa Kinez. A mislim, koliko god da je on Kinez i to ne bi smelo da se dešava, mislim, sve se to da popraviti, ali posle samo 1000 km jebi ga. Što se tiče preglednosti, retrovizori bi mogli biti malo širi, pa eto, u pola retrovizoru ja vidim svoje laktove, ništa drugo sem laktove. Dok, eto, vlasnik motora, on je malo mršaviji, njemu kaže da odgovaraju, tako da ono. Što se kvalitete generalno tiče, ne znam,
dečko nema ga dugo, skoro ga je kupio, vidjet ćemo vremenom. Ajde da se dotaknemo i garancije, ne znam, da nam se nešto pokvari, jednostavno garanciju kao i da nema, bukvalno. Nešto će izmisliti i neće vam je priznati, eto kao što je i Šakal imao problema sa njima, tako da svi vrlo lako mogu doći u problem s tim, jednostavno neće da priznaju garanciju i to je to. Ajde sad da pređemo na cenu. Što se cene tiče, cena novog motora je 1550 €, a cena polovnih motora se kreće, ne znam, negde od, koliko sam ja gledao na oglasima, od 750 do 1200, tako, 1200 €. Što je iskreno malo puno. Sve u svemu, ovaj motor je ok je za početnike koji će, ne znam, voziti se tu po kraju sa drugarima, jednostavno će učiti na njemu. Za malo već naprednije vozače ovaj motor nije. Moje lično mišljenje je da bih preuzeo polovnu poznatu marku nego Pedu. Ne želim ja sad da se vlasnik motora uvredi, da ispadne da ja njemu pljujem motor, ali ja jednostavno govorim svoje mišljenje. Moj izbor za cifru od 1550 € bi bila neka Honda CBR 125 i one prve generacije, pa da, kao Šakal što vozi, tako da moja opcija bi bila to, iako je polovan motor. Za taj novac možete naći motor u jako dobrom stanju, ali dobro, ako se nekom baš ovaj motor sviđa, jednostavno kupite ga, održavajte na vreme i to je to. Nemojte puno da se uzdate u garanciju, radite servise na vreme, čuvajte ga i služit će vas. To bi bilo to, ljudi. Nadam se da sam vam pomogao, da vam se svideo klip, lajkujte ga, šerujte ga, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao ljudi!